To je priča o jednom slonu. I to ne običnom, već jednom vrlo malom slonu po imenu Čira. Koji jedva je bio veći od nokta na očevoj nozi. Bravo, tatice! Njegov otac Čira prvi, najveći slon džungle, imao je ogromne kljole povijene na gore, što se među slonovima veoma cenilo. U slonovskom carstvu postoji nepisano pravilo da se nečije osobine cene prema veličini i snazi. Divno! Veličanstveno! Vidi, tatice, pogledaj što ja umem. Zaista je veliko razočarenje za oca da mu sin bude tako sićušan i nejak. Tatice, vidi što ja umem. Ej, kakvo razočarenje. Mama! Ti si nekakav otac. Stidi se, ti, na duvenko jedan. Kao što vidite, Čirina majka, kao ostalom i sve majke na svet, uvijek je bila ponosna na svog sinčića. Ne tuguj, sine, nije sve u snazi. Jednoga dana, kad porasteš, shvatit ćeš to. Budi strpljiv. Majici zaista nije bilo lako da odgaja i tako sićušnog sina u jednoj divljoj i negostoljubivoj džungli. Zato je morala neprekidno da vodi računa o njemu. Najviše se plašila starog Širkana, lukavog tigra i njegovog pohlepnog pogleda kojim je pratio Čiru. Celog života je priželjkivao da se dokopa ovakvog zalogaja. I konačno mu se ukazala prilika. Prva zgodna prilika. Ti krvožedni matori podlače. Eliza, pazi! Zašto ne paziš kako ideš? Ti jedna nespretna kravo. Zabranjam ti da me tako nazivaš. Osim toga, što se mene tiže, to tvoje delište. Ti treba da paziš na njega, ne ja. Čiro! Čiro! O, Čiro, zašto mi stalno stvaraš neprilike? Thank you.
Teško glaja Čiro. Guardando ti sto via. Ciro. Rekla da ne lunjaš samu naokolo. Da se nisi makao odavde. Samo mi stvaraš neprilike. Morat ćeš već jednom da se urazumiš. Čir je dosadilo da se prema njemu ophode kao prema nekoj bebi. Imao je već 9 godina. A u stvari imat će ih za 8 mjeseci. Čitala će biti sposoban da se samo sebi stara. Za roditelje okolino on je jedan veliki teret, velika briga. A zna on šta će da uradi da bi ih toga lišio. Pobeći će, iskoristit će prvu priliku, zgodi i pobeći će. Nikada se neću više vratiti, nikada, nikada više. To je bio kraj starog Širkana. I nikoga posle ovoga nije više video. Ali ne znači da je to bio kraj i Čirinim nevoljama. Ni u kom slučaju. Prema nepisanom zakonu slonova, napustiti krdo znači najteži prestup. I prestupnik biva ponižen i kažnjen, jer on je izdajnik. Iznevro je zakon slonovskog carstva. Ali što je najgore, obrukao je svog velikog oca.
Mama! Mama, miš! Miš! Mimi, miš! Bežite! U pomoć, miš! Bežite svi prema reci! Miš! Sinina majka je bila tako preplašena da je prvi put u životu zaboravila na svog sina. Mali Čira je morao sam da se suoči sa jednim od najvećih užasa. Ne shvatljivo. Ništa ne razumem. Tako ogromnija paša se jednog običnog. Ej, šta je to? U čemu stvar, Burazeru? Upašio si se, a? Nisam se uplašio. Ma nemoj. A zašto bih se uplašio kad sam toliko veliki kao ti? Ima to veze, Mališa, ja sam. Miš! A ti slon? Ima ličiš na slona. Ima šuru. Klempave uši. Vrećaš u zadnicu. Slušaj me dobro, mali. Uđi ću ti šansu da pobegneš i da se spaseš. Vreću na tri, a onda... Ako se ne izgubiš, raskomadat ću te! Počijem! Jedan! Bolje bi ti bilo da mnogo ne oklevaš. Dva! Poslednji put te upozoravam. Tri! Dobro, sam si tako hteo. Sad ćeš dobiti! Sad si gotov! Pravo smisliš je nastradati. Da znaš, ej! Ti mali pametnjakoviću! A pa ovo je upravo žalostno! Pokazat ću ja tebi! Pa nemoj, prestani! A znači tako, Mališa, predaješ se? Ne, ne predajem se, nikada se neću predati, nikada! Važno, onda ćemo nastaviti! Ej, ne puštaj me! Ti si moj prijatelj, stari! Prijatelju, predajem se! Predajem se! U redu, ajde, po mojim medio si! U redu! Zbog njegovog izuzetnog junaštva, Čir je naglo porastao ugled među slonovima. Dobio je počasno mesto na glavi svoga oca, a i majčinim brigama bio je kraj. Sada se celo krdo slonova sa ponosom starao svom malom, hrabrom Čiri. Ne bi ga dali ni za šta na svetu.